parkirali. Prepoznajte opšte. Nažalost, to ne možemo, to je tvrda i makunica, jednostavno više iske zaista ali je dobro mi je bilo toj klinici. To je, ono što mi se svidjelo kod nje je što je sve radi rukom. Ono je dva programa, to su Ne treba to. Za taj pivo.